Ćao drugari i dobrodošli nazad u još jednu epizodu na kanalu Milanius i u današnjoj epizodi nastavljamo sa našim FIFA 365 avanturama. Danas ćemo da prelistavamo naš divni album, da vidimo dok smo stigli sa popunjavanjem, a posle toga i da otvorimo 10 kesica FIFA 365 sličice i da vidimo koliko ćemo imati sreća, odnosno sreće u današnjoj epizodi. Međutim, pre toga, ajde lepo da vidimo s ovime šta se dešava. Vi lupite like, ostavite subscribe, zapratite me na Instagramu @Milanius_, a mi ajde da se bacimo na pregled našeg albuma. Dobili smo FIFA broj 2, ona FIFA 365 broj 2 sličicu, što je sjajno, to je donji deo logova, što nije loše. Ovde još uvijek ništa nismo popunjavali, tako da se tu ništa manje više nije promenilo. Idemo dalje, evo ga prvi tim za danas, River Plate. River Plate, iskreno, solidno popunjena, ova strana sviđa mi se kako je popunjena, imamo grb, ali vidjet ćemo, nemamo ni jednu zlatnu, tako da nemamo zlatni igrača River Plate-a. I nadam se da će to uspjeti da se popravi ukoliko čak danas, to ćemo vidjeti. Onda je sljedeći Klub Briž. Klub Briž jako lepo popunjen, jedan od boljih popunjenih klubova za sada. Imamo zlatne igrače, imamo obični igrače, imamo grb Klub Briža, tako da sam veoma zadovoljan. Posle toga Atletico Minero. Atletico Minero jako slabo popunjen, samo zlatni igrači, maskota i ovi dresovi ovde. Nijedan ovako običan igrač još uvijek ne ispao iz Atletico Minera. Chelsea jako lepo popunjen, sviđa mi se kako je popunjen, nažalost nemamo još uvijek grb, ali ovaj gornji deo Chelsea jako lepo popunjen, jako mi sviđa kako je napredio Chelsea za sada. Onda idemo dalje, sljedeći, ja mislim, jer Liverpool sljedeći, da, Liverpool slabo popunjen za sada. Znači, može mnogo bolje Liverpool da se popuni iskreno. Manchester City solidno popunjen, imamo sve zlatne igrače, tako da imamo i maskotu, to je veoma cool, imamo Haalanda također ovde, tako da što se tiče Manchester City-a nije najbolje, ali makar imamo sve zlatne igrače, tako da je to ok s moje strane. Manchester United kriminalno popunjen, najiskrenije, baš jako slabo, osim ove zlatne, to je manje više to, imamo Harry Maguirea, imamo Eriksena, ali realno fali tu još dosta sličica. Tottenham užasno popunjen, znači Tottenham sačuvaj Bože, samo jedni zlatni igrači, dva igrača i to je to. Došli imamo Harry Kane-a, ali pored toga nemamo više ništa. Onda idemo na Špance, Atletico Madrid, solidno popunjen Atletico Madrid, ne mogu da se žalim, prilično lepo izgleda album za sada s njihove strane. Barca također ne baš najsjajnije, ali ok, makar imamo zlatnu sa Lewandowskim i Ansu Fatijem, tako da s tim ne možemo da se žalimo toliko mnogo. Real Madrid, isto, ne baš najsjajnije, međutim imamo zlatne, imamo grb Real Madrida, tako da s te strane ja sam zadovoljan iskreno. Villarreal dobro popunjen, solidno popunjen za sad, jedan od bolje popunjenih definitivno, imamo dve zlatne sličice s igračima, što je jako cool. Onda prelazimo na Francuze, Olympique Marseille, onako, imamo ceo donji red popunjen, što je cool vidjeti, imamo grb Marseilla, imamo dresove, ali ostatak ne baš najbolje odrađen. Sad idemo na domaće klubove. Nemo što kažu domaći klubovi. Ovdje imamo Crvenu zvezdu. Crvena zvezda, imamo grb Crvene zvezde, imamo jednu zlatnu. Onako, ništa spec iskreno. Onda prelazimo na crno-bele. Crno-beli, ista situacija kao možda malo bolje, za nijansu bolje popunjene od Crvene zvezde, ali u suštini sve to jako tužno još uvek. Onda dolazi Maribor koji je zapravo veoma lepo popunjen. Meni sviđa kako je popunjen Maribor. Znači Maribor solidno popunjen. To je to što se tiče regionalnih klubova. Sad idemo dalje na Francuze. Paris Saint-Germain. Ok, imamo Mbappéa. Imamo isto i Neymara i ovog Mesija, ali to još uvijek nisam želeo da zalepim. Tako da ne baš najbolje. Bayern München solidno popunjen. Iskreno imamo grb, imamo zlatne igrače. Nije loše. Imamo Millera također. Evo ga Miller ovde. Tako da tu smo jako dobri. Eintracht, što se tiče zlatnih igrača, skoro završen, kompletiran, ostatak, ima tu još dosta da se popunjava, ali makar zlatni igrači su ok. Olympiakos, plač majke Božije, užasno. PAOK, mnogo bolja situacija, imamo sve zlatne igrače PAOK-a, što je jako cool. Imamo stadion, imamo dresove, imamo golmane i manje više to je to. Sad idu Italijani, Inter Milan, jako lepo popunjen Inter Milan. Možda čak i najbolji popunjena ekipa trenutno u albumu koju posjedujem. Inter Milan, fantastično. Onda ide Juventus. Juventus također veoma lepo popunjen. Juve također jako dobro popunjen. Imamo Vlahovića, imamo i Kostića.
tako da smo s te strane jako dobri, imamo i ove zlatne igrače ovde, tako da smo jako dobri. Milan, nažalost, jako loše popunjen za sada, imamo Ibrahimovića, što je cool, ali pored Ibrahimovića i Dresa, sve ostalo jako slabo, kao što vidite. Dolazimo do Rome. Roma od Italijana realno solidno popunjena, 2 zlatne, fali nam još jedna da kompletiramo zlatne igrače, to je manje više to. Evo su Meksikanci, Atlas solidno popunjen, imamo grb, imamo nekoliko zlatnih igrača, imamo obične igrače, solidno. Ajax ok popunjen, ništa spec. Porto takođe ok popunjen, imamo 2 zlatne sa igračima i to je manje više to, nekoliko igrača sa strane i to je to. I na kraju dolazi Šahtjor koji je onako osrednje popunjen takođe, ništa tu nije spec, ima tu još dosta da se popunjava. Što se tiče ovih specijalnih sličica, vidimo ženska strana sa sličicama je ok popunjena. FIFA World Cup za klubove takođe solidno popunjen. I ovdje imamo par još nekih sličica i manje više to je to. Koliko vidimo ovdje, to je apsolutno to. Tako da ovo da stavimo na neku sredinu ovako ovdje, da ga stavimo na Juventus i da krenemo da radimo ono što smo zapravo očekivali, a to jeste da otvorimo 10 kesica i da vidimo koje ćemo sreće da budimo. Ljudi, lupite like, ostavite subscribe, a mi ajde odmah da krenemo da cepamo ovdje, vidimo što ćemo dobiti u današnjih 10 kesica. Da vidim da li će biti nečega dobrog ili ćemo dobiti gomilu duplikata. Već počinjem da dobijem solidnu količinu duplikata, tako da i to počinje se dešava. Počinjemo sa Manchester Cityjem, jako lepa sličice, dobro. Onda opet Maribor, ne znam da li imamo, mislim da su mi ovo duplikati. Idemo, grb Paris Saint-Germaina, fantastično prelep grbovi, znači grbovi su apsolutno prelepi. I grb Maribora i grb Paris Saint-Germaina u istoj kesici, da li je realno? Pogledajte koliko su prelepe ove, i jedna i druga su prelepe, znači ovaj grb Maribora takođe na ovoj zlatnoj podlozi prelepo izgleda, tako da stavljamo grbove sa ove ovde strane i to stavit ćemo ovako da mogu da se vide čak grbovi. I onda evo ga napokon Manchester United, Rafael Varane i Luke Shaw iz Manchestera, prvi put da dobijem igrače Manchestera posle ne znam nijakoliko 15 kesica, tako da napokon nešto za mene, jako lepo. Idemo dalje, ovo je bila samo prva kesica, imamo još 9 da otvorimo, tako da vidimo šta će biti s narednim kesicama. Šta kaže sledeće. I opet otvaramo, jesu ovo identični, jesu identični igrači? Nije, nisu, Rodri, ovo je Rodri. Ok, opet Manchester City. Ponovo otvoramo sa Manchester Cityjem. Ovaj put Rodri i Julian Alvarez. Dobro. Nakon toga ide igrači Rome. Dobro, dobijemo igrače Rome. Posle toga Atlas, Meksikanci. Meksički Atlas je sledeći. Posle toga Bayern München, Sadio Mane. Opa, dobili smo Sadio Mane, a mislim da mi ovo nije duplikat. Fantastično. I na kraju dobijamo Tottenham, Ivan Perišić i Ryan Sessegnon. Sjajno, dobili smo Perišića iz Tottenhama, ali nismo dobili nijednu zlatnu, na primjer. Vidite, zanimljivo, ovo je prva kesica zapravo gde sam dobio isključivo samo igrače bez jedne zlatne sličice, što je zapravo jako interesantna priča. A mi, ajde imamo šta dobijamo, šta dobijamo sledeća, dobijamo i tekako, dobijamo grb Rome, znači otvaramo kesicu sa fantastično prelepim grbom Rome, koje nam zapravo treba, a onda i duplikat grb Crvene zvezde. Dobijemo još nešto zlatno? Ne. Znači Roma i Crvena zvezda, zaista nevjerovatna priča. Ovo nam je 4. grb iz 3 kesice. I onda dobijemo igrače Crvene zvezde, Veljko Nikolić i Sanogo. Ok, fino. I onda opet igrači Manchester City-a, ovaj put je Gundogan u pitanju, ovo je duplikat. Ovo znam da mi je ovo sličica duplikat 100%. I još jedan grb River Plate, odnosno River Plate grb. Ovo je takođe duplikat, ali nema veze. Voleo bi da stalno dobijem duplikate grbova, zašto su grbovi apsolutno fantastični u FIFA 365. Obožavam grbovi. Za sad imamo 5 grbova zapravo iz 3 kesice, što zapravo uopšte nije toliko loše. Idemo dalje. Idemo šta ćemo dobijemo sledeće. Ljudi, jako sam uzbuđen. Inter Milan, dresovi iz Milana. Ok, internacionale dresovi, fantastično. Sviđa mi se ovo, ćemo stavimo ovde s ove strane. I evo su prvi zlatni igrači za danas. Zlatni igrači Rome, što je apsolutno prelepo, ali to nije kraj, zato što imamo i zlatne igrače Atletico Madrida. Fantastično, Llorente, Koke, a ovde koga imamo, nisam ni pogledao koga imamo. Ibanez, ok, zanimljivi igrači. Stavljamo ovo s ove strane, ovde zlatni igrače. I onda nastavljamo sa igračima Juventusa, Danilo i De
Scigilio, ne znam ja da izgovorim ovog igrača, nema veze, i opet dodatni zlatni igrači, ali ovaj put Manchester City-a. Tako da, eto su i prvi zlatni igrači su se pojavili u današnjim kesicama, što je zaista prelepo. A mi, ajde, otvorimo sledeću kesicu i da vidimo šta ćemo dobiti u sledećoj kesici. Ljudi, napišite mi u komentarima kako stojite sa popunjavanjem. Čuo sam da se ljudi žale da ne mogu da nabave sličice, da su nestašici. Ja sam imao sreće, kupio sam na svojoj trafici lokalnoj, bilo je sličica, ali iskreno bilo je pri kraju, tako da sam se ja jedva sam se skupio. Villarreal, u pitanju je Club Identity, to stavljamo ovde, identitet kluba, i još jedan identitet kluba, ovaj put je u pitanju Šahtjor, jako lepa sličica, jako lep stadion. I onda imamo Milano, da vidimo Milano, kaže Teo Hernandez i Alessandro Florenzi, fantastično. I da li je moguće da smo uboli najređu, najvredniju, najpoželjniju sličicu u čitavoj kolekciji FIFA 365, zlatni Mbappé i zlatni Messi, i ono što je najvažnije, ovo mi je druga sličica koju sam uspeo da izvučem, apsolutno neverovatno, izuzetno mi je drago, znači uspeli smo da uzemo još jednog Mbappéa i Messija i ovo definitivno ne ide u album, ovo ide sa strane u moju privatnu kolekciju. Apsolutno sam srećan i zadovoljan što smo izvukli dva Mbappéa i Messija u, ne znam ja koliko, 30 kesica koliko smo izvukli do sada, a mi ajde da nastavljamo dalje, znači neverovatno, ne mogu da verujem što smo dobili. Znači, apsolutno, bukvalno se tresu mi se ruke, da te neverovatno, opa, šta mi ovdje imamo, je li ovo Paok? Ne, ovo je Olympiakos, ja se izvinjavam. Olympiakos, zlatni igrač Olympiakosa, i onda ide Club Identity za Eintracht, identitetski klub Eintrachta, što je cool, i onda opet klub identitet, ali ovaj put za River Plate, sjajno, i onda nakon toga igrači klub Briža, i posle igrača klub Briža dobijamo igrače Milana, ponovo Milano, fantastično, jako lepi igrači u pitanju, i ljudi, mogu slobodno da kažem da je ovo jedno od boljih otvaranja koje smo imali na kanalu za sada, što se tiče FIFA 365. Svako otvaranje FIFA 365 je do sada bilo apsolutno fantastično, i šta smo dobili ovde? Dobili smo trofej, FIFA trofej, kako lepa zlatna sličica, ovo je neverovatno prelep trofej, njega ćemo da ostavimo ovde gde su ovi grbovi, neka bude tu, i onda nastavljamo dalje, igrači Porta, Pepe iz Porta, fantastično, dobili smo Pepea, igrači Chelsea-a, ok, dobili smo Chelsea, i opet Paris Saint-Germain, Danilo Pereira i Sergio Ramos, fantastično, nakon čega dolazi ponovo Thomas Müller, ovo nam je duplikat Bayern Minhena, ali nema veze, apsolutno prelepo, dobijamo jako dobri igrači, jako dobre duplikate dobijamo. Kad već dobijam duplikate, želim da dobijam duplikate jako poznatih igrača, a ne nekih anonimusa, što se kaže, tako da sam ja prezadovoljan s te strane. Da vidimo šta je sledeće, opa, ovde smo dobili nešto novo, mislim da je ovo ženski onaj fudbal, je li tako? Women's World Cup, tako je, FIFA Women's World Cup, imamo Kinu i Nemačku, ovaj specijal sličice stavit ćemo ovde kod klub identiteta, i onda nastavljamo sa Paris Saint-Germainom, Marco Verratti i Vitinha, dobro, Porto, posle toga nastavljamo sa Portom, igrači Porta, pa igrači Real Madrida, Nacho i Antonio Ridiger, fantastično, posle čega dolaze igrači Atletico Madrida, Joao Phoenix i Alvaro Morata. Fantastična situacija, imamo još dve kesice do kraja, ovo je predzadnja kesica za naše otvaranje. Ajde da vidimo šta ćemo dobiti dalje, šta nas očekuju u ovoj kesici. Ali zaista što se mene tiče, ovo je neverovatno otvaranje FIFA 365. FIFA 365 je izuzetno zabavna za otvaranje, još zabavnije za lepljenje, iskreno. I ovo su igrači Pauka, dobili smo zlatne igrače Pauka, idemo dalje, stavljamo ih ovde. Opet Manchester United, to volim da vidim, što više igrača Manchester Uniteda. Rashford i Sancho, fantastično. Onda nastavljamo sa Portom, ponovo je Porto u ovoj situaciji da ga dobijemo. I opet, šta smo dobili ovde? Dobili smo Marquinhosa i, koji je ovaj? Delict. Marquinhos i Delight, fantastično. Znači, još jedni zlatni igrači za popunjavanje, stavit ćemo ih s ove strane. I na kraju dobijemo igrače Real Madrida, Toni Kroos i Lucas Vazquez. Jako lepo. Znači, dobili smo još jednu ovu specijalnu zlatnu verziju igrača. I ljudi, vreme je došlo za posljednju kesicu za danas. Ajde vidimo što ćemo dobiti u današnjoj posljednjoj kesici, mada kao što sam rekao, što se mene tiče, ovo je bilo 10 od 10 bombastično, apsolutno bombastično otvaranje. Otvaramo sa dresovima Eintrachta.
U pitanju su dresovi Eintrachta, što je apsolutno lepo, stavljamo ih s ove ovde strane. I onda idu zlatni igrači Atletico Madrida, zlatni igrači, prelepi zlatni igrači Atletico Madrida, stavit ćemo ih ovde. I onda nastavljamo sa igračima Bayern Minhena, Josip Stanišić i Benjamin Pavard. Fantastično. I onda opet dolaze zlatni igrači, ali ovaj put zlatni igrači Chelsea-a. Dobili smo golmana Thiago Silvu i Reece Jamesa, fantastični igrači. I na kraju posljednji zlatni igrači koji ćemo dobiti su igrači Tottenhama. Dobili smo na kraju i igrače Tottenhama, Bentancur, Dir i na kraju, ne mogu da pročitam ovog posljednjeg, ali da, to je to. To je to za danas. Apsolutno bombastično otvaranje. Hajde da pogledamo na brzinu šta smo sve dobili od današnjih sličica. Ok, drugari, danas smo otvorili 10 kesica FIFA 365 sličica i evo šta smo sve podobijali. Podobijali smo zaista gomilu dobrih igrača, gomilu zlatnih igrača, gomilu grbova, gomilu svega. Tako da evo kao što vidite, ja ovo bukvalno sada razbacujem, nema kraja. Evo su grbovi koje smo sve dobili danas. River Plate, Roma, Crvena zvezda, grb, trofej FIFA, Maribor, Paris Saint-Germain, dobili smo Marquinhosa, dobili smo Mbappéa i Messija i zaista još jedno fantastično FIFA 365 otvaranje. Drugari, nemojte zaboraviti da lupite like, ostavite subscribe, napišite u komentarima dokle ste vi stigli i da li vam se sviđa ovako otvaranja, a mi se ponovo vidimo u nekoj narednoj FIFA 365 epizodi. Pozdrav!